Everybody should know that story, an old story about Grand Old Man. He used to say that the life is a game, and everybody should be the same. Same in the heart and same in the mind, and then you turn to God and die. Dragi moji, nalazimo se u kafani Tabor. To je jedna kafana koju drži moj jedan prijatelj Joca Mrđenović, sa kojim sam odrastao na Zvezdari, tačnije Cvetkova kafana. Lepa kafanica, puno puta smo sedeli ovde I dogovarali se o planovima razno raznim. Neki su bili uspešni, neki manje uspešni. Tako da mi je ova kafana vrlo draga, često svratim, popim lepo kaficu, popričam sa ljudima, meni dragim. Kao što sam rekao, odrastao sam na Zvezdari kod Cvetkove kafane. To je jedno, bar u to vreme, kako sam ga ja doživio kao mlad, to je bila periferija Beograda, znači tu negde već gde je tada bila 22. Beogradska gimnazija, a I bila je osnovna škola Vojislav Ilić, tu su već nekako gde je sad centralni zatvor počeli kukuruzi I polja. Tu je bilo ono, prvo hvatanje, pušenje, prva cigareta I to sve, pa pošto je sad bilo tu dosta tih bašti, nije nam lako bilo da svratimo po luk, pa povedaš malo luka da se ne primeti, tako da moja keva uvijek primetila kad sam ja pušio, ne zbog toga što mi je osetila na duvan, nego što je osetila da mirišem na luk, na crni luk. Pa to je jedno lepo, mirno mesto bilo u to vreme, tako da je ulica u kojoj sam ja odrastao bila negde oko 150 metra dugačka, široka 7 metra, tu se sve odvijalo. Tu su bili iscrtani staze kuda su kolica išla. Šta znači kolica? Mi smo kao klinci imali jedinu zabavu, to što su naši odrasli, otac uglavnom, napravili kolica, znači kuglagere, jedan napred I dva nazad. A jedan napred, to je bilo, mogu si da kormilariš, mi smo iscrtali te staze kuda su ta kolica išla I tu je bilo mnogo dece na malom prostoru. I mi smo se igrali, čak imali I jedan servis kod Branka, staklobrusca, kako smo ga zvali, pošto je on bio Hrvat, a staklorezac je ponašan, njihov je staklobrusac, I zvali smo ga, to je bio servis kod staklobrusca, I tu smo se mi zabavljali, igrali lopte, sve ono što danas klinci na ulicama retko rade. A kad lopta upadne kod nekog od sugrađanina, to je teško bilo da se dobije nazad. Ili se ta lopta seče, ili tu su razno razne čirilice bile. Ali tako da smo imali mi teškoće. Lopta prva koju sam ja igrao nije bila prava lopta, nego je bila gumena lopta mala. Ali s obzirom da s malom loptom mi nismo mogli da igramo futbol, tu se krpenjača napravila oko nje, ali ne ni mnogo debela, pošto onda ne može da odskoči, tako da smo se mi snalazili na razno razne načine I pravili tu loptu I bog zna kako je čuvali za svaku od igara sledeći. Kad dođe zima, interesantno je bilo, pošto je gospodara Vučića ulica, strma ovako, a tu je autobus uvijek išao, nama dobro došao, jer kad dođe zima, onda se tu razno razne kreacije prave sličuga, koje su naravno očevi pravili, jer je to bilo malo komplikovanije, a mi smo pravili neke skije. Bure se rastoči I fino ono ima. E sad, vrhunac u svemu tome su neki koji su naravno imali u to vreme neke alate I kroz tu, ajde da kažemo jednu skiju, prošlicovali jedan kanal, tu su bile već možda se upravljanja,
Tako smo se dojeli na razne načine, ne bili napravili te stvari sa kojima se mi igrali. Have you seen my children, sunshine in the morning, sunset in the evening, stars that shine above. Naš sagovornik pokazao je talenat za muziku veoma rano. Iako je imao zanat u rukama, uspešno se bavio fudbalom, osvajao nagrade kao gimnastičar, a oprobao se kratko i u boksu, sve mu je to postalo nevažno kada je počeo da se bavi muzikom. Kako kaže, Beograd je upoznao pešačeći svakodnevno od Zvezdare do muzičke škole Stanković u centru, pošto su tramvaji bili često prepuni putnika. U isto vreme morao je da ide i na zanat, ali mu ništa nije bilo teško kada je muzika bila u pitanju. Uspeo je da ostvari svoj dečački san i upiše muzičku školu zahvaljujući neobično spletu okolnosti, ako slučajnosti uopšte postoje. S obzirom da je ovo kraj vrlo siromašan, malo je ljudi bilo. Ja sam odrastao sa sebi sličnima i u školi sam, ali to je malo njih bilo, sam osjetio da neka od dece više imaju nego ja. Svi smo bili onako podjednako siromašni i lepo smo se slagali i družili. Međutim, ovdje gdje sam odrastao u ulici, pa ta ulica se zvala, više puta menjala naziv, ali je uvek bila braće Miladinović, Miladinova, su se prepucavali da li su oni bili Makedonci ili nisu. Ali u toj ulici sam ja stanuo, gde je prvi moj komšija bio Dosko, Dosković, koji je svirao violinu. A dečko nije imao sluha. Njegov otac je bio advokat i sad po toj liniji dete mora da svira ili klavir ili violinu. Očigledno da je to za njega bila muka, jer sam čuo uvijek raspravu kroz prozor. Nima da vežbaš ovamo, namo, s jedne strane, do druge strane ja sam to želeo, a nisam imao mogućnosti. Taj Doško je bio jako divan dečko i uopšte nije hteo da se oseti razlika da on ima, a da mi nemamo. Sve što je imao, on je delio sa nama. Tako da je on ponudio se u to vreme, ja koji sam toliko želeo da bilo šta sviram, nisam imao mogućnosti, on je toliko to pritisnuo na tome da to meni ostvari, da se ta želja meni ispuni. Tako da je sa Čaletom išao do muzičke škole i dogovorio tamo sa ljudima da ja dobijem na revers klarinet i da se upišem u muzičku školu. Naravno, pa su moji bili jako siromašni, on je čak učinio to da je iz svog džepa izvadio pare i uplatio da ja neki način uđem i dobijem zeleno svetlo da budem upisan u muzičku školu Stanković. Ja sam u njemu zadovoljan i dan danas zbog toga, jer je to promenilo ceo moj život. I ko zna kako bi bilo da to nije bilo tako. Tako da sam se ja upisao. Naravno, sve to išlo jako brzo. Dosko, to je Dosković, moj drugar, nije svirao violinu, ali on postao ugledan doktor. Tako da, insistirati na nečemu u detinjstvu, treba čovjek vrlo pažljiv da bude, da osmotri, da vidi šta on to ima u sebi, iščeprkati to i to podržati, a nikako nametati detetu nešto što bi to eventualno trebalo zbog njegovog statusa da se prati. Tako da sam ja tu dosta naučio kao mali i mislim da sam prema svojoj deci bio vrlo pošten i pravičan, gledajući šta oni to posjeduju, a to se vrlo brzo videlo, da su to kod moje dece jezici, to sam podržao i mislim da se nisam prevario. When the saints, when the saints go marching in, go marching in. When the saints go marching in, oh yeah, I wanna be in that number. Oh yeah. When the saints go marching in. Posle upisivanja u muzičku školu Stanković sve se nekako brzo odvijalo. Tu je krenulo munjevito. Profesor je odmah vidio da sam ja talentovan dečko i poklonio mi pažnju. Naravno, prvu godinu sam položio sa odlično. I onda su krenuli problemi. To je onaj period koji je vrlo nezgodan.
kod, kod dece, oće, neće, variranje glasa i sve ono što prati to vreme. Ja sam sa svojim drugarima počeo da idem na Savu, da idem da plivam, da igramo picigen u vodi, šta ti ja znam. Da ja sam, ovamo, malo sam zapustio ovaj klarinet u muzičkoj školi i pao sam. Moj profesor je bio duboko povređen time. Nije bio ljut, nego je bio povređen. Šta se to desilo? A sve se to desilo u posljednja 4 mjeseca kraj školske godine kada je on sa velikim orkestrom Filharmonije otišao na gostovanje. Kad se vratio s gostovanja, ti pao, ne mogu da verujem. Evo ti ova knjižica. Idi da spremiš to i da se vidimo. Toliko me bilo sramota. Toliko sam ja tog trenutka da se otvori zemlja, da propadne. Naravno. Shvatio sam kako sam pogrešio, koliko sam pogrešio. Moji drugari svi leto na plažu, ja kući, temperatura ovolika, znojim se, ali vežbam. Dolazim na ispit, popravni, već u drugoj godini. Dolazim na ispit i naravno, profesor ispitivački gleda me kako će to sve da bude. Ja dolazim kao uplašen. Priznajem, glumio sam. On gricka usno ovako gleda, tu je ostala komisija. Ne znam šta je to bilo, mislim da su Kicerove etide bile. Top-tarap, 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 odsviram ja ovako. On otvori oči, fenomenalno, ne dobro, nego fenomenalno. Odmah je vidio da sam ja sjajno radio. E sad, kad su u pitanju skale, svira se u osminama ili to je za taj uzrast najviše. A ja pitam, je li treba osmine ili šesnestine? On se trgne ovako, kakve šesnestine? Onda ovaj iz komisije kaže, je li ovo prva godina srednje škole ili je ovo pripremni tečaj? Kaže, ne, pripremni tečaj, pa kakve šesnestine? E, da čujemo te šesnestine. I ja briljantno odsviram šesnestinama. Pa naravno, sam položio sve to. Profesor me pozva na piće, seli, popili. I od tada je krenulo sve nekako munjevito. Naravno, otrglo se to. Ja nisam više pratio muzičku školu. Ona ta želja u meni da se što brže ostvarim, nije me interesovala klasika. Interesuo me džez. I sve ono što to je bilo jako interesantno i počeo sam da sviram džez. A onda kad sviraš već džez, moraš to negdje i da prikažeš. A u to vrijeme su bile popularne igranke. Naravno, prvi sastav je bio onako, tu i tamo sam svirao po školama, nešto, ne. Ali prvi ozbiljniji je bio domino. U auli, na Tehnološkom fakultetu, gore, svirali smo igranke. I to su vrlo bile posećene igranke, jako dobre. Bio sam ponosan na ansambl. U to vrijeme je bio Dixieland i swing jako popularna. I mi smo tu svirali jednu od boljih igranki u Beogradu. Tu su čak dolazili i sedmorica mladi da slušaju, da gledaju jedan perspektivan mladi ansambl koji može kao njih da zameni. I tamo, jer su oni već bili tada dokazan ansambl. Kako dokazan? Mislim, već su osvojili neke nagrade na jazz festivalima, na Bledu i tako dalje. I tu sam ja svirao, ali vrlo brzo, posle toga, sedmorica mladih su u tom upoznavanju želili nešto sa mnom da razgovaraju. Što je meni na pamet nije palo, da oni hoće da ja pređem kod njih. Koji je razlog? Pa kaže, naš klarinetista ide u vojsku i onda bi ti došao kod nas. Pa rekao, kažem, pa ja idem u vojsku. Ja sam dobio poziv. Kaže, ti si na području Beograda, a on nije. Za tebe možemo da intervenišemo, za njega ne možemo. Znači, i ta mogućnost se otklonila. Ja sam jedno dva dana razmišljao šta, kako i naravno, obe ručke pristao.
prešao u ansambl Sedam mladih, neposredno posle prelaska u ansambl Sedmorice mladih, ansambl je već potpisao ugovor i odlazi za inostranstvo. Naš sagovornik nastupao je sa orkestrom Sedmorica mladih po celoj Evropi punih 15 godina. Smatrani su za jedan od četiri najbolja evropska benda svog faha, a ušli su i u Guinnessovu knjigu rekorda kao ansambl sa najdužim stažom, pošto su nastupali u gotovo nepromenjenom sastavu preko 30 godina. Po povratku u Jugoslaviju počinju sa TV serijom 7+7, a potom slede emisije Cirkus Sedmorica mladih i Budite uz nas, koje su imale nezapamćen uspeh i popularnost širom nekadašnje Jugoslavije. Posle 15 godina u zapadnoj Evropi mi smo na neki način ispekli zanat. Znači, sve ono za što smo mi bili zagriženi, a to je džez, Dixieland, gde smo mi inače uživali, smo shvatili na zapadu da moramo da ispečemo jedan zanat preko koga bi mi sebi mogli da obezbedimo financije, da bi mi mogli što duže da uživamo u ovoj muzici koju inače mi volimo. Tako da smo mi vrlo brzo shvatili to i počeli i kroz show program i kroz muziku koja je malo ovako šira, znači koju voli šira publika, ali koja je obrađena i urađena na jednom visoko kvalitetnom nivou, gde se mi nismo stidili toga, nam donela neku vrstu popularnosti u inostranstvu, tako da smo postali jedan od najboljih show bendova Evrope. Sa tim iskustvom, vraćajući se povremeno u Beograd, shvatili smo da i ovde moramo da pokažemo ono što smo naučili na zapadu. Tu i tamo smo snimali neke novogodišnje emisije, ne tu i tamo, nego smo gotovo nije prošla nova godina bez našeg show programa. E kad smo došli malo duže ovde u Beograd, onda smo shvatili da sve ovo što smo naučili moramo da prikažemo našim sugrađanima i ljudima u bivšoj Jugoslaviji, jer smo tada bila Jugoslavija. I onda smo se dogovorili sa rediteljem, inače našim saradnikom, da mi to sednemo i napravimo jedan okvir kako bi to izgledao taj show program. Sednemo mi i uradimo nekakav prednacrt toga, pa onda počne svađa. To ne bi bilo ovde, onda moraš svakoga da zadovolji. U ono vreme se bilo po ključu. Svi moraju budu zadovoljni. I onda pocepamo artiju i kaže šta mi znamo da radimo, šta hoćemo da uradimo, mi to moramo da prikažemo, a publika će već to odobriti ili neće odobriti. Rica, Jovan Resnić, koji je inače bio reditelj, kaže, mogu ja napravim jednu košuljicu, pa mi da sedam napravim košuljicu, snimam mi špicu i krene serija koju smo snimili 20 komada. Međutim, u to vreme sve išlo sporije, sve išlo drugačije. Ta emisija je išla jedan put mesečno. To je krenulo posle leta, sećam se. I kako smo zalazili koji mesec u zimu, već za novu godinu je bila ta kultna emisija. Ta emisija je bila toliko interesantna u vreme stare Jugoslavije da su ljudi snimali, fotoreporteri, snimali su ulice od Vardara pa sve do Triglava, tako da su one bile puste. Petkom uveč u 8 sati je bio pusta Jugoslavija, svi su čekali da se prikaže taj show program. Naravno, mi smo i težili da taj program ne bude samo zabavan, da bude i edukativne prirode.
Uvek smo se obraćali prve dve numere najmlađima, pa onda odraslima. Tako da mislim da je to jedan ključ jako dobar. Napustilo se to i sad se rade emisije sasvim drugačije, ali mislim da bi to bio dobar ključ i dan danas. Ako hoćemo da nekakav nivo mase i ljudi podignemo, izdignemo za jedan stepen više. Mm. Molim vas, probudite se, čovječe. Kogo? Pa vi spavate na sred semafora. Izvinite, da li ste vi pili nešto možda? Nisam ništa bio. Ja ipak mislim da ćemo morati da vam uzmemo krv. Vampira, la la la. Sad će neće se ovde svira, la la la. Nema mira, la la la. Dobrodošli na bal vampira, polnoć već je prošla. Je li dok je radila kafane? Bilo je čas. Je li ima nešto se popio ovde? Zvanično smo mrtvi, yeah. Ko živi sad od nas? Kažu ljudi, a sam sedmorica mladih se nikada nije svađao između sebe. A ja moram da pomenem da smo se mi stalno raspravljali. Ali to nije svađa. Rasprava je konstruktivna stvar. Svađa je destruktivna stvar. Tako da smo se mi svakog dana raspravljali. Mnogi su to ocenjivali kao svađu, međutim, posle toga mi sednemo i popijemo sve za rad što bolje kvaliteta, što kvalitetnije grada i onog što radimo da bude stvarno dobro i dugotrajno. Mi smo tu uspevali onoliko koliko to ljudi nose sa sobom i koliko to vredi, ali je danas sve tako da je kratkog veka, pogotovo ovo, ako je zabeleženo negde na trakama, neko to vidi i ne vidi, ali vreme toliko ide brzo da vrlo brzo pada prašina po tome i onda se to... Međutim, siguran sam da neke numere koje smo napravili i dan danas, posle toliko godina, mogu da budu vrlo aktuelne. Jelo začin, aerobik na naš način. Aerobik, aerovol, sedajte sad svi za stol. Stoje levo, stolica desno, pazi kad se naš da ne bi tresno. Ostavte reči prehko na delo, prvo je na redu pribor za jelo. Žica, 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 proja sir i gibanica. Ko rakiju ne popije, taj za naše društvo nije. Opa, supa, opa, supa, dok svi jedu škribi glupo. Ti se sedi, a sve vreme jedi, jedi. Ko rakiju ne popije, taj za naše društvo nije. Naš je stomak kao ranac, na redu je sad prebrana. Ha, prste će glava luda, spada u še, svetki šuda. Ko rakiju ne popije, taj za naše društvo nije. A su ljudi peperoni, sačuvaj mi sakloni. A su ljudi u zdravom telu, zdrav duh. Rezo se hrane brkaj, a se vreme krkaj, krkaj. Dok se hrana melje, melje, utri brigu na veselje. Nema za nas lepše graja, a bez volsa nema kraja. Sedmorica mladih često su nastupali i bili rado viđeni gosti i kod Josipa Broza Tita. Titovo vreme je bilo tako kako je bilo. Ja sam bio čovjek diktator i u to vreme Jugoslavija je bila ozbiljna jedna država koja je funkcionisala fantastično. Sad
razvodnili bi diskusiju da vidimo da li je to u redu, kako je bilo, ko nije. Ne, jednostavno, to je bila država koja je jako dobro funkcionisala i sve u toj državi funkcionisalo kako treba za to vreme. Mi se nismo sastajali sa Titom, mi smo bili, Bog mi, čest gost u njegovom, pri njegovim zabavama koje je on organizovao. To su bila lovišta ovde na domak Beograda, pa onda Karađorđevo malo dalje, pa gde god je on imao, a on je imao tih mesta dosta. Kad je, god je bio neki važan skup, gde su dolazili državnici, gde su dolazili ambasadori, mi smo učestvovali na tome. A nije samo što smo bili s njim, nego smo bar pili s njim. Šiva srega. Tako da je on voleo crnačku duhovnu muziku koju smo mi zanedno izvodili. I mi smo uvijek našli, s obzirom na kako je stanje bilo, ko su gosti, mi smo primjereno tome napravili svoj program. Tako da on jako voleo da mi nastupamo u njegovim programima. Onda, ono što je jako interesantno, on je čak jedno vreme po protokolu trebao da ostane do 1 sat noću. On je ostao do 5 ujutru. Bio vrlo veseo i oni svi oko njega su onda naravno bili veseli. Čak uzeo moj saksofon i svirao. Saksofon svirao, duo, neki tonovi su i izlazili. Naravno, fotoreporter je to slikao. Ja sam onda pitao na kraju, jel mogu ja dobijem te slike? On kaže, koje slike? Pa kažem, slike kad je predsjednik svirao, on kaže, pa nije predsjednik svirao saksofon. Kaže, kad ste tu? Ja shvatim onda da to ne treba da pitam. Ali je bilo i trenutaka kad on sa Jovankom, dok je bio u dobrim odnosima, sedio ovako kao što mi sedimo. Tu. Ja sam sedao ovde, Tito i Jovanka tu. Moj klavirista je sedao preko puta. Jovanka mu je zamerila što on, Bože, toliko pije. Morali bi da prekrate celu stvar, jer sutra imaju lov. On kaže, eto, neću da pijem. Vidite kako ja slušam svoju ženu. Ona sad zadovoljna ovako. On onda uzme preko puta Danetov viski popije. Naravno, to su bile stvari. On je bio vrlo duhovit čovjek. Čak i svirao klavir i sve to. Tako da svi ti sastanci s njim su bili neizvesni. On je vrlo čudan čovjek. Ponekad je ranije prekidao, ponekad je produžavao sve te stvari. Pa, čovjek je sve mogu. Imaš ti još love? Prvo ti kažem, nevam ni kint. Onda idemo kod mene na piće. Jelija, a šta imaš? Imam domaću rakiju. Odlično. Obožavam domaću rakiju. Samo imam jedan problem. Taj rakija u buretu. Pa nema veze, da siđemo u podrum, uzmemo rakiju i gde slistimo. A nije o tome stvar, u tom istom buretu i moj ćale drži rakiju. Po pola, a? Je. Yeah. Pa nema veze, da uzmemo tvoje polovine. A moja polovina je dole, a njegova gore. Pa, da. Pa nije važno, da uzmemo slamku, uzmemo i svoje polovine i gotovo. Ne može. Kako ne može? A ne da ćale da se prolazi kroz njegovu rakiju. Početkom 90-ih, bend Sedmorica mladih prestao je zvanično da postoji, što nije neobično s obzirom na poznata društvena i politička zbivanja. Naš sagovornik tada je počeo da nastupa pre svega kao komičar, pa je jedno vreme imao i svoj šou na televiziji. Ono što je svakako dragoceno, a što su mu doneli i muzika i televizija, jesu prijateljstva i saradnja sa mnogim izuzetnim ljudima. Radići ovaj posao, ja sam se dolazio u situaciju da se družim sa mnogim ljudima koji i već pre mene taj posao su radili jako dobro i kvalitetno. U posljednje vreme, kad kažem u posljednje vreme, to je taj period posle ansambla, kad je ansambl prestao da radi. Ja nisam mogao nikako da se složim s tim da sad ja ništa ne radim i da budem penzioner i da čekam penziju. Ja sam ipak nastavio ovo što sam manje radio u ansamblu, a to je zabavljački taj deo. Radići taj posao, sarađivao sam sa mnogim ljudima, između ostalog pomalo zaboravljenim Ljubom Moljcem, koji je sjajno radio taj posao,
Milon Ilić Minimax, Bora Čorba, pa smo mi ponekad i zajednički nastupali i uveseljavali i zabavljali ljude. Pa jednom prilikom kad smo bili, ne znam, to je bilo u Hrvatskoj, završi se koncert, program, naravno, da kažemo tačnije rečeno, ljudi dok se završavao prvi program, kaže, jel možete vi, i to telefonom ovome sa strane, kaže, možete vi još jedan program da održite? Pa možemo, kaže, još jedan, od 8 do 10. I sad, to je bilo ludilo kad ovi završava se u 10 sati, ali možete jedan od 11 do... kaže, to ne možemo. I tako, poslije završenog tog programa, sednemo u neki kafić, popijemo kaficu, malo se smirimo i sredimo utiske. Lokalni iz nekog tog malog mesta preko mikrofona najavljuje, kaže, izazivam Milovana Ilića Minimaksa na verbalan duel. Miću samo pogleda ovako i meni namigne, nema veze. Kad ovaj bio uporan i dođe mikrofonom iza leđa gdje smo sedeli i Mići Minimaksu oči na duel, verbalni, ovam nama, Mića uzme mikrofon, kaže, pa znaš šta, Burazuru, moraš prvo nekog u ovom selu da pobediš, da se kvalifikuješ, pa tek onda se tako ćeš samo. I sva. Ljudi bi da skrate taj ceo put, pa da se odmah uđe u finale, ali treba ipak kvalifikacija za to. Pa sam onda pisao muziku i za Duškove tekste Duška Radovića, na dečiju muziku, i on je imao u to vreme dovršavao knjigu Beograde Dobro jutro. I dao mi te tekstove i kaže, ovo vodi računa, ovo su jedini tekstovi, unikati, ovo rekao, nema greške. Prvu knjigu kad budem dobio, kaže, odmah ćeš ti dobiti. I stvarno, ne znam da li je prva, ali jedna od prvih, u jednom kožnom, luksuznom povezu, Beograde Dobro jutro, sa posvetom Duška Radovića. Kaže, Jovi Radovanović, sedmorica mladih. Ja sam bio mlad, ali ne toliko dugo, nema smisla. Sjajan je dugo. Već drugi niz godina naš sagovornik sa porodicom živi na Novom Beogradu, za koji ga vezuju mnoge drage uspomene. Ja sam rođen u Beogradu i živeo do svoje 22. godine u ovom delu Beograda, Zvezdara. Nisam imao drugih mogućnosti, pa sam onda kao čovjek koji želi da zasnuje porodicu, mora da nađem neke varijante kredita i nečega, a u to vreme se zidalo jedino na Novom Beogradu, blok 45. Dobro je što sam uletao u tu varijantu i uspeo da podignem taj kredit, jer problem je bio u tome što ja nisam imao stalno zaposlenje, a oni u to vreme nisu priznavali to, umetnike, drznede, ovo. Tako da sam ja ipak na neki način dobio taj kredit, uzeo taj stan. I mogu da kažem da sam zadovoljan što su deca odrasla na Novom Beogradu, jer su to široki bulevari, velike ulice, dosta parkova, dosta slobodnog prostora, tako da su deca rasla bezbrižno, da ih nešto ne udari ili izgazi, ne daj Bože. Što jedan moj drugar kaže, tvoja deca rastu fenomenalno, moje imaju sve plave ruke. Kaže, zašto? Pa držim ih da ih ne zgazi nešto. Tako da je to jedino dobro. To odrastanje djece je bilo bezbrižno, lepo i fino. U novije vreme, naš gost najviše vremena provodi sa svojim unukom Anjom. Kolege i drugari su mi pričali, koji su pre postali dede nego ja, kako je to vreme sjajno, kako ćeš to tek da... I ja stvarno nisam verovao u to. E sad, kad sam i stvarno, mislim, ja sam od deda odavno, ali sad sam i zvanično deda. Sjajan je taj osjećaj. Sjajan, i to je neponovljivo. A vidi, sad skoro čitam u novinama, Rade Šerbeđija se hvali, isto rekao, potpuno te razumem.